Nedelja. Medijski mag, direktor Color Press grupe, Robert Čobon, podelio je svoju ispovest sa nama. Nekako sam odrastao u vremenima koja nisu bila gladna vremena. 80. godine iz percepcije svih nas koji smo živeli i iz percepcije danas već i istoričara su bile možda najlepše i najkomfornije godine 20. veka. Moja priča. Nedelja. 13 časova. RTV 1.